Biću iskren, moram da budem iskren, ja košarku previše volim. Zaslužili ste ovu pobedu, u većem delu meča ste imali igru, bili sigurniji. Piroćanci su pokušali da se izvuku, da se iščupaju uz pomoć publike, ali ako ima neke sportske pravde, evo ja priznam. Čestite vam. Naravno, naravno, hvala vam puno. Ja sam rekao, gospođi, mi smo se spremali za ovu utakmicu dosta dobro. Mi znali, kad smo videli raspored prve utakmice u Pirotu, znamo svi šta znači Pirot u košarci, da to je dobri igrač, dobar klub, ali još više do odlična publika. Proletar, evo ja kažem da sam dosta veliki, dugi niz godina sam u Proletaru, mi nikad nismo pobedili utakmicu u Pirotu. Evo, neka sportska sreća i mislim neka naša koncentracija u završnici je donula pobedu. Dobro, većem delu ste vodili. Pirot još nije, da tako kažem, ispegao tim. Rašić je došao pre neki dan, nekoliko novih igrača, ali to je naš problem. Naravno, imamo mi ogromni problema sa povredom Stefana Tanaskovića. Imali smo veliki problem. Mali Milaković je slomio 5 dana pre početka prvenstva, slomio je nos. Sa maskom, da. Sa maskom je igrao. Znači, to su moji, i ja vidim, i momci u Pirotu, i momci u Zrenjaninu, to su pravi sportisti. I mislim da je ovo prava utakmica koja bi trebala diže srpsku košarku. Upravo tako, ja vam čestitam i srećan put. Hvala, takođe, prijatno.